Pa rešit ćemo ga. Ovo je... Vidjet ćemo šta će biti, ali morat ćemo da ga rešimo. Koliko će biti potrebno vremena i šta će se sve raditi i da li može onako na prvi pogled, s obzirom na vaše iskustvo, da se vidi zbog čega se ovo desilo? Pa ne, ništa ne mogu da vam kažem ovaj uzrok ove nezgode, ali rešit ćemo, čekamo da dođu mašine i da dođe pomoć drugih ekipa, tako da ćemo da, nadamo se, uspostavimo saobraćaj za jedno 24 sata. To je optimistički, postoji neka procena da možda bude duže. Jer... Pa može, da vam kažem, može, sad sve zavisi od ovih ekipa koje budu došle, od ovih mašina. Vidite da je teren nepristupačan. Yes. Vrlo je nepristupačan teren, to će nam otežavati mnogo i izvođenje ovih radova, ali nadam se, jer rešit ćemo, mi moramo da rešimo, nema niko drugi nego mi. U nekim slučajevima, čitao sam, pragovi su bili truli, u ovom slučaju ovde pragovi su dobri. Pa dobro, pragovi su relativno dobri, znate, pragovi su dobri, kolosik je dobar, šine su dobre, vidjet ćemo šta se desilo i koji je uzrok ovoga. Je li ovde bilo skoro neke adaptacije nekog sređivanja na ovoj trasi? Pa nije, to je bilo samo tekuće održavanje. Tekuće održavanje, kolega je to dobro radio, dobro tekuće održavanje, ono koliko smo mi u mogućnosti moći da to radimo. Tako da. Kažu da je točak neki za riba. Ne znam, verujte da ne znam. Ja sam to sada su sada došao, procene. Da, to su sad procene. Ja sam sada došao, šta se desilo stvarno, to će i stručnije ekipe i ovaj, da daju konačne nalaze, ali ja stvarno ne znam šta. Ja sam došao ovde uz pomoć kolegi da radimo. Da. Ja vam želim... Šta je bilo kako bilo, vidjet ćemo. Da, želim vam uspešan rad što pre da se završi ovo. Hvala.